napadam s pitanjima. Kad mi je prazna baterija na telefonu, ja je dopunim. Kad popijem, onda sam uglavnom dobro raspoložen, veseo i pun pozitivne energije. Kada se najčešće poslužite lažima? Kad god je potrebno, u suštini. Ocenite svoj život ocenom od 1 do 10. Zaista čista desetka, ne bih ništa menio, hvala Bogu. Pod hitno mi je potrebno, pa recimo, odmor. Kako ste izgledali na maturi? Jako smešno i komično, ali to ću ostaviti pre za sebe. Moj najveći životni uspeh je porodica. Ko se zameri meni, taj ne nadrlja odmah, ali nekad nadrlja. U kojem kućnom poslu ste najbolji? Pa recimo hranjenje ribica. Nikad nije kasno za... Nikad nije kasno da se ljubi strasno. Bez čega ne izlazite iz kuće? Telefon. Najveći strah... Pa iskreno ti kažem, ni sam ne znam. Može to biti neka zmija. Prijatelji mi obično kažu da sam neodgovoran za neke stvari. Šta nekome nikada ne biste oprostili? Pa malo pre smo pričali upravo o lažima, tako da recimo, ukoliko je neka malo ozbiljnija laž, to. Nerviraju me ljudi koji kasne. Kod osobe sa kojom razgovaram prvo primetim ukoliko je devojka fizički izgled. Ko vam najviše nedostaje? Trenutno niko. Najčešće zaplačem kada snimim dobru pesmu. Ali od sreće. Šalim se. Koji osobi iz svog posla se divite? Divim se svakome ko se zaista bori za svoje parče na nebu i eto, koji naravno poštuje i voli svoj posao. Šta radite kada kod kuće ostanete sami? Pa ima dosta nekih stvari, ali radi ih ostavio za sebe.